Sreća je za nekog stanje koje zavisi od spoljašnjih faktora, dok je za nekog drugog stanje uma. Za nekog je sreća vrlo složena, a za nekog drugog sasvim jednostavna. Zato danas naše sugrađane pitamo šta je to za njih sreća. Šta je za vas sreća? Sreća je zdravlje i porodica, kad je zdravo. Za mene sreća da uđem u Evropskoj uniji i da imam puno love. Pa za mene najveća sreća je kad vam je porodica zdravo i kad ste vi zdravo, jer od zdravlja nema veća sreća i kad je porodica na okupu i kad ste svi na okupu zajedno. Hoćete vi da nam kažete šta je za vas? Ljubav i porodica, to je to. Sreća, ljubav, druženje, rad, kontrola života, porodica. Hvala vam. Djeca, unučat. Sreća je kad je čovjek živ i zdrav i da ima porodicu uspešnu, školovanu, da su završili fakultete i tako to. To je sreća najveća. Kompjuter. A vi, momci, isto kažete? Pa, isto. Ljubav. Pa, sreća je ono što nas okružuje sve, ljudi, ovi naši ovde, u Novom Pazaru su izvanredni ljudi, ovde se sreća čovjek dosta srećnije nego negde preko. Sreća mi u život kad vidim ljudi sretni. To mi je najbolje u svetu. Ja molim, znači, svakoga da bude sretan, još sretnije. Ali Allaha mi bolje nego Pazara, nemaš ni u Tursku, nemaš ni nigde. Dragi gledaoci, čuli ste šta je sve sreća po mišljenju naših građana? Porodica, ljubav, novac. Ne zaboravite da je najveća sreća upravo u jednostavnim i svakodnevnim trenucima, ali uz prave ljude ili čak sa samim sobom. Za Konak televiziju, Neira Hadžalić.